Värmland je deo Švedske koji je opevan u mnogim pesmama. Toliko je lep. No i pored toga, ljudi polako napuštaju taj region. Rikard Olin je jedan od onih koji ovdje vide svoju budućnost i rešeni su da ostanu. On je vlasnik prodavnice kakvih u Švedskoj ima sve manje i koja bi se najbolje mogla opisati kao svaštara. Zajedno sa suprugom Sinikom, on već više od 20 godina vodi ovu radnju u mestašcu Silerudu. Jo, ja, nej, men jag brinner för det här. Ovo je moj svet i moj život. Det är mitt liv så, det är så. Ujutro je najvažnije pečenje hleba i zemljički i sortiranje robe. Rikard to radi svakodnevno. U vreme kada ima najviše posla, za njega radi troje zaposlenih. Jedna od njih je 60-godišnja meštanka Ann Britt. Dobro je što postoji ova radnja, inače bih bila bez posla. Ta radnja je mnogo više od prodavnice životnih namirnica. Tu mogu da se pozime knjige, ali i pošalju pisma i paketi. Mogu da se kupe i lekovi ako se prethodno naruče. Švedska ima dugu tradiciju ovakvih prodavnica. Rikardova radnja odnedavno služi i kao kafić. To je bila davnašnja želja njegove supruge Sinike. Kafe smo otvorili tek pre 2 godine. Još mora da se razradi. Ali od ove godine imamo i pravu kuhinju i nudimo i ručak. U ovom mestu ne postoji kafana, ali ove kafe i radnje su idealna kombinacija za žene iz Sileruda koje se tu rado sastaju. Kada poželimo, kod Rikarda možemo da naručimo i rakiju. Olinovi spadaju u retke trgovce koji od svoje radnje mogu da žive. Većina drugih malih privrednika, vlasnika fabrika ili zanatskih radnji odavno je otišla, a novih nema na vidiku. Radnje sa mešovitom robom se najduže bore za opstanak, ali i one nestaju. Početkom ove godine zatvorena je jedna takva prodavnica u Lenenforsu. Tu još leti navrati poneki turista, inače se gotovo ništa više ne dešava. U švedskim prostranstvima kupovina često znači i kilometarska pešačenja, a i vožnja od sat vremena do prodavnice nije retkost. Onima koji ne mogu da dođu do njega, Rikard sam donosi naručenu robu. Tako snabdeva pre svega starije meštane. Jednom nedeljno ide u obilazak starih mušterija. Jedna od njih je i 91-godišnja Gertrud Strom. Hej Gertrud! 174! Jaha. Det blir bra för det. Så! För jag orkar inte att... Odavno imam bolove u nogama i ramenima. Ne mogu više da vozim. Dobro je što Rikard dolazi ovamo. Ja handikapam, vet du så. Ja, ja. Det är väldigt bra. Nu ska jag till Annie och Elsa. Ja, vet. Då ses vi nästa vecka. Hej, hej. Hejdå. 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 Tokom posljednjih 10 godina u Švedskoj je zatvorena svaka treća radnja ovog tipa. Zahvaljujući modernim kablovima od staklenih vlakana i pomoći Evropske unije, preostale radnje šire delatnost i pretvaraju se u digitalne servisne centre. Kod Rikarda se sada završavaju i bankarski poslovi, pa čak i podnose građevinski zahtevi. 17-godišnja kasirka Johanna ne veruje da će to zadržati mlade u Silerudu. Mnogi odlaze iz ovog kraja jer nemaju gde da se zaposle. Neki rade tamo preko, u Norveškoj, pa bar vikendom dolaze kući. No, Rikard ne odustaje. Sljedeće godine namerava da u jednom starom železničkom vagonu otvori prenoćište. Pun je ideja. Tek kada uspem da ubedim mlade da je sve ovo važno i da to treba čuvati, smatraću da sam uradio dobar posao i da sam bio uspešan. Kada Rikard uveče sedi pred svojom kućom, zna zašto radi sve ovo. Za svoj život ovde, u Silerudu.